1. septembar je datum posebno važan i za roditelje i za decu. Početak školske godine jednako je euforičan i stresan. U osnovnim školama u Pirotu je sve spremno za početak školske godine, kaže predsjednik aktiva direktora osnovnih škola u Pirotu Tugomir Cvetković. Prvom danu u školi najviše se raduju prvaci, ali i drugi učenici koji će ove godine, za razliku od prošle koju je obeležila epidemija koronavirusa, nastavu pratiti u učionicama. Časovi će trajati 45 minuta. Jedino što će nešto biti drugačije nego minuli godina je da zbog mera koje su naložene koje moramo da sprovodimo radi što bolje zaštite dece i svih zaposlenih je da mlađi razredi idu u jednoj smeni, a stariji razredi od 5. do 8. u drugoj smeni. Neće se menjati učionice, također iz zbog bezbednosti i zaštite. U razgovoru sa ostalim direktorima došao sam do zaključka da su škole kao i do sada sve spremne za početak školske godine. Za realizaciju nastavnog plana i programa spremna je i osnovna škola Vuk Karadžić. Ipak dvorište ove škole trenutno nije bezbedno za učenike zbog radova na uređenju parkinga koji su trenutno obustavljeni. Drago mi je zbog toga što se uređuje ta površina i što ćemo mi konačno dobiti jednu ogradu koja će biti onako i estetski, a i bezbednostno mnogo bolja nego što je ova do sad bila. Trenutno su radovi u zastoju, ne znam iz kojih razloga, ali mislim po završetku da ćemo mi imati jednu zaokruženu celinu školskog dvorišta i da će nam deca i mi svi biti bezbedni i bit će nam lepše u školi. Zbog čega je došlo do obustave radova na uređenju parkinga i šta će preduzeti lokalna samouprava koja je investitor, pitali smo zamenika gradonačelnika Pirota Miloša Colića. Mi imamo privremenu meru i mi se u odluke suda, kao što sam i prošli put naglasio, nećemo ih komentarisati niti se mešati, već ćemo izvršavati te odluke suda. Mi čekamo odluku po žalbi svakog trenutka da dođe do gradske uprave. Ukoliko ta odluka po žalbi bude u našu korist, mi ćemo nastaviti radove na taj način što ćemo gradilište jasno da ogradimo i mislimo da nećemo dovesti u pitanje bezbednost niti građana niti dece. Što se tiče faktičkog stanja sada, a ukoliko odluka suda ne bude povoljna po nas, izvršimo naše ljude da provere samo da to gradilište jasno obeležimo, da ogradimo i da i tu doprinesemo bezbednosti dece. Obrazovanje i vaspitanje dece su osnove škola, rekao je direktor Cvetković. Ipak, deci treba omogućiti nesmetano odvijanje nastave, fizičkog vaspitanja i bezbedne uslove za odmor u školskom dvorištu. Iako to sada nije slučaj, u osnovnoj školi Vuk Karadžić i u lokalnoj samoupravi i samoj školi se nadaju da će problem biti rešen do početka školske godine.